obezbeđeno, bezbeđeno, bezbeđeno, stalo što tamo je duel i ono što može biti. Marka Veza i dijagonala, što kažem, i pakleni tempo. Što ga je obrao, obrao Vraniću, to je namati pogom Pateriću, Pater, čekao Graca, udar je, odbrani je ovo što kažem Paterića, kuko žurci. Ej, more korak Baženko! Čega živite, živite, čega. Od vazduka kapetani, idi tu stari Graca pomoć. I da dodaješ, i za živu glavu, kao obrana, što kažu u Bibliji. Koji doda reč, još ćemo se dodati uši, a koji oduzme, ima nešto za bacanje Svetoga pisma. Znaš ti šta sam ja, religijski i biblijski čovjek. Božo, Božo, došao si kod zvone da špekulišeš na vatru šel, jer ideš tamo u Božji da rađe, da vidiš šta je. Dolaze ljudi, komunisti, dolaze ljudi, svi, i što kaže Anton, što jesi čitav ti Antone, kaže zašto pero, kaže ti, ne odeš, ne mogu Antone što imaš taj duh, što učiš, kaj ti si Hrištone. Ne mogu da odem tamo, moj će veski narod odgovara, kad bi znao neki biće iz Lomina 36, i kad bi te znali više, laški bi došli, ali to prešli, zna do ništa je, ali je to prešli, hoće da ja njima razbijem duh moral, kad sam došao drugoga, ne mora, pera kaže dobije toliko i toliko, samo kratko iz Jačana. I onda dođem ga, što kažem, nas, 22. promrzo prst, kad smo ušli seki na šale, ništa to nije pero, vreme porasti kao život, sad vidite koliko sati, mene, Antone, grljene, grljene, ovaj, grlice, grše, petra, konja, trče. Vidi sam, stalo sam bezmišljeno i što kaže moralno i povezano, što kažem, u pravom smislu, u čistu svešću.